Nedavno smo razgovarali, gospodine direktore, o uređenju vašeg dvorišta i onim poslovima koji predstoje do početka školske godine. Sada smo u dvorištu vaše škole. Upravo su radnici komunalca, radne jedinice Zelenilo, postekli breze koje su ovde bile i na neki način pravile smetnju. Evo da kažem ukratko, znači, o toj dinamici poslova. Evo, krenuli smo sa radovima, završetak je svih tih radova koji su planirani ove godine. Mi smo rešili da naše školsko dvorište malo preuredimo, uradili smo jedan zeleni kutak, evo sad su tu ljudi iz komunalca koji nam pomažu da taj deo prostora našeg još bolje sredimo. Ove breze su nam prilično smetale, prerasle su i mislim da je bilo potrebno i da se seku jer je bila opasnost velika i za komšiluka i za školu. Ljudi su to izuzetno dobro odradili, možete da vidite, a posle toga dolazi asfaltiranje, to će biti za neki dan i dvorište će nam prilično lepo izgledati. Dakle, do početka školske godine bit će sve u redu kako bi učenici bezbedno mogli da pohađaju nastavu. Da, da, nadam se da će biti sve u redu, za sad ljudi drže reč, dobro se radi i mislim da ćemo do 1. septembra biti spremni. Da li samo možemo da kažemo koliko košta sve to, vrednost radova? Ova investicija, ova seča, to je dogovor naše škole i komunalca i pošto mi imamo jedan projekat sa njima, zajedno vezan preko kompanije Tigar, ljudi su nam izuzetno lepo odradili dvorište, uradili tu zelenu površinu, tako da investicija za 130.000 investicija, ukupna sređivanja dvorišta. Uh-huh. Inače, ovako će ostati breze na ovom nivou, tu se nešto planira da se radi. Da, planirali smo da tu stavimo, u početku smo razmišljali da to bude posečeno skroz, pa da bude asfaltirano, međutim, mi nemamo tu zelenu površinu i rešili smo da taj deo, da te breze koje budu ostale, nekako preuredimo, odnosno da stavimo tu neke male saksije, vidjet ćemo, to ćemo pitati decu, jer deca ima izuzetne ideje.